Poštovanje, hvala vam na što ste pristali da razgovarate sa mnom, što ste došli u moj dom i što ste voljni da podelite vaše kako životno, tako profesionalno iskustvo sa mnom, a i sa ljudima koji će ovo slušati. Hvala vam što ste me pozvali, zadovoljstvo je moje. Pa prvo, mene uvijek negdje zanima kako neko odabere ili se pronađe u onome u čemu se ili zadesi ili odabere da se zadesi. S obzirom da ste vi doktorka, mene interesuje šta je to prvo što ste želeli da zbrinete kad ste bili dete i kako izgledalo vaše detinjstvo i kako se ta saosećajnost uči i koliko uopšte kasnije ste vidjeli da ima ili nema saosećajnosti ili koliko ima mjesta za saosećajnost kada pričamo o stručnom radu. Da, jasno. Pa ja sam imala onako jako lepo detinjstvo. Mi smo puno vremena provodili napolju. Igrali smo sve ove divne igre tipa care, ledeni čika, žmurke, jurke i slično. I u nekom momentu smo se onako prebacili na neke ozbiljnije sportove tipa basketa. Puno smo igrali basket u to vreme. Kasnije kako sam odrastala sam u nekom momentu, išla sam povremeno kod pedijatra na pregled. I bio je jedan divan moj lekar, pedijatar, koji mene onako ostavio sjajan utisak na mene. Ono što mi se posebno dopalo je što se uvijek naginjao ka meni. Kad pričamo, znači on je pričao sa mnom, nije pričao sa roditeljima, po nešto je pitao mamu, ali se u stvari obraćao meni. Naginjao se ka meni, pitao me kako sam, šta tačno osjećam. Onako posvećivao mi je posebnu pažnju, bio jako topao i saosećajan, jel? Tako da sam negde tad poželjela u stvari da budem pedijatar. To su neki koreni, da kažem, moje želje da budem baš pedijatar. Tad sam negde znala da baš želim da radim sa decom. Kasnije se ispostavilo u stvari da su adolescenti kategorije koje mene posebno zanima, s obzirom na to da su potpuno drugačije, ali da su sve neke i emotivne i psihološke promjene koje se u ovom periodu, a i telesne naravno, dešavaju onako na maksimumu i da se prepliću i da je to jako zanimljiv period iz koga mogu da se izrode različite stvari i gde dolazimo do različitih zaključaka. Tako da sama saosećajnost je jako važna i mislim da je u stvari za našu profesiju još važnija empatija. Po meni je to jedan drugi nivo saosećajnosti. To je sama saosećajnost podrazumeva da vi prepoznate emociju drugog, da negde i osjetite sopstvenu emociju povodom nečeg osjećanja i da reagujete, da mu olakšate. S druge strane, empatija je kompleksnija i obuhvata i neku emocionalnu i kognitivnu i moralnu komponentu. Tako da je sama empatija u stvari podrazumeva da imate osjećanje kao drugi, a saosećanje više osjećanje ka drugome. Tako da je empatija po meni negde viši nivo saosećajnosti. I mislim da je to nešto što stvarno treba da se neguje. Mislim da nemamo svi ni isti genetski kapacitet da imamo empatiju prema drugim osobama. Sad, pošto se ja malo bavim i psihologijom, onda bih pomenula još jedan po meni važan termin, a to je validacija. To je taj moment kad ne moramo da razumemo, čak ni da osjećamo šta drugi osjeća, ali mu na neki način verbalno dajemo do znanja da razumemo tu emociju. Znači, ja razumem povodom čega se tako osjećaš. Ja vidim da ti je teško. Kao da na neki način priznajemo emociju drugog, jer često one nisu prepoznate. Znate, često deca ili adolescenti iz nekog razloga vrište, plaču, besne i slično i roditelji ili neko drugi kaže ma daj ne preteruj, nije to ništa i tako dalje. Jako je važno u stvari da međusobno prepoznajemo i prihvatamo emocije drugih ljudi, jer one postoje. To jeste dokaz da su stvarne. A sad je tu tanka linija, sad razmišljam, sad kad pričamo o prizmi deteta, ja to ne volim nikome, ni kad se kaže, ma nije to ništa. Za nešto što jeste nešto, ali sad baš, ajde da ne uvlačim to, ali gledam sad, ljudi se svađaju, vi ste sad kasnili jer je blokirana ulica, pa će neko da izađe, vi ste mogli da izađete da vređate neko.
I sad bi mi trebali kao dve strane da razumemo. Ja ne razumem ni da te neko vređa, a ne razumem ni da ti njega vređaš. A razumem da ste jedni i drugi revoltirani, a vam je nešto oduzeto. E sad, volio bi da vidimo, sad možda se vratimo na same želje. Jer mislim da čovjek, gdje god mu se javi ta neki bes, gnev, revolt, je zapravo čovjek osujećene želje. I pitanje je koliko on, kada ispuni tu želju, koliko će on biti sposoban da kažemo, razumemo, pošto ne možemo dalje da se pomenemo od razumevanja, barem dok malo ne uzrastemo, da se razumemo kad ispunimo sve svoje želje, da neko ima još neku želju. Pa svi mi imamo neke slične želje, a imamo i brojne različite želje koje su kod svakog drugačije i zavise od osobe do osobe. Mislim da je osnovni problem u stvari prvo da se suočimo sa stvarima koje možemo i stvarima koje želimo i onima koje ne možemo da promenimo. Znači postoje svakako stvari koje ne možemo da promenimo. I to je frustrirajuće, posebno ako je nešto što mi je jako važno. Ali sa druge strane, čim ne možemo nešto da promenimo što je važno, znači da prihvatamo. I to je po meni jako važno u stvari prihvatiti. I mnogo je teško prihvatiti i sudbinu i put. Nečije teži, nečije lakši. I stvari izbora, naravno, uvek je stvari izbora. I Aristotel je rekao, izbora ne prilika određuju našu sudbinu. Znači izbor. Brojne su prilike, ali mi mnoge stvari biramo sami. A opet negde nas i Bog usmerava da idemo nekim putem i važno je da ga prihvatimo. Za one koji se bore da se bore, za one koji treba da budu strpljivi, za one koje uči da budu krotki, poslušni. Tako da svi mi onako učimo različite lekcije. Ali mislim da je isto važna stvar jesu i neka očekivanja koje imamo, kao i uverenja koje svi mi imamo. Ako mi razmišljamo da nešto mora da bude kako smo zamislili, često ćemo biti razočarani jer mnoge stvari neće biti kako smo zamislili. S druge strane, najteže u stvari imati visoka očekivanja od sebe i od drugih i od života generalno. Tako da treba po meni ići korak po korak, ali se svakako treba boriti za neku svoju istinu, svoju pravdu i pretpostavljam da su veliki sigurno revolucionari i heroji, ljudi koji su veliki borci, da su oni stvarno bili istreni u tom putu, ma koliko puta da su padali, da su bili razočarani, da su išli negde, bez obzira na to koliko su stavili na kocku nekad čak i svoj život. A koliko se sad ovo interesuje, to sam već par puta je bila tema, to ovdje u ovim razgovorima. Vi ste mene malo pre pitali nešto za pokojnog oca, ako nije lično pitanje. I sad moje neko viđenje, a to sam pričao još sa par onako filosofa koje cenim, jeste da je negde, hajde da ne ulazim u vreme kad je to gurnuto, ali sa tim nekim socijalizmom i sve najbitnije stvari koje se dešavaju u našem životu, mi smo gurnuli u folder lično i privatno i onda nam je ostalo samo pričamo o glupostima. Jer ako ja neću vas da pitam pa koja je priča vašeg oca, jer onda ne možemo da dođemo do toga šta je možda vama smetalo, da opet ne osudimo, ja nešto ni ne volim pretjerano, zašto se ovo pita, ne volim ni pretjerano to. Prečesto čujem tu priču da nekoga roditelj nije razumeo, da po meni nije dužan niko te razume. Sad bih volio da popričam o tome, jer nama je prirodno dato da imamo decu, ali nije nam prirodno dato da budemo doktori, svi, nije nam prirodno dato da budemo androlozi, nije nam prirodno dato da znamo psihijatriju, psihologiju. Opet ja kažem, pitao sam tog jednog prijatelja, jer ustao neko te preslači noće? Jeste, dovoljno. Meni je to vrhunac odgoja. Sad, može neko se žali, mogu ja se žalim što me više nisu uputili roditelji na Boga. Možda bi bio bolji hrišćanin da ne bi, verovatno ne bi bio. Ali bih volio o tome da popričamo koliko sad vaša struka, a opet i vi lično, postoji mogućnost, jer mi ako ne uđemo u ta, kako su nazvali, privatna, lična pitanja, kako da saznamo šta me žulja uopšte? Da. Pa mislim da je jako važno da se, baš ono što smo pričali o toj validaciji, znači, što se empatije tiče, u principu najbolje razumemo i osjećamo ljudi koji su nama slični. To je činjenica. Mnogo teže one koji su potpuno drugačiji od nas. Ali
Zato postoje ovi pojmovi koji nam pomažu uopšte da bolje razumemo druge. To jest, moramo da se trudimo da bolje razumemo i šta osjeća neko, posebno neko do koga nam je stalo. I mislim da je deci jako važno da imaju granice, to definitivno, da imaju jasne granice, ali sa druge strane da ih roditelji razumeju, da se potrude da ih razumeju. Nemaju svi isti kapacitet, to je činjenica. Sva deca su različita, drugačije su potrebe za ljubavlju dece. Neko voli da mu se više iskazuje ljubav, neko manje. Mislim da jeste neko vreme pedocentrično, ne možemo ni samo da gledamo i decu i da mislimo kako je njima. Jel? Moramo da ih pustimo i da imaju neki svoj lični život i da prolaze kroz neke emotivne bure, što da ne. Ali je važno da smo tu, da im se nađemo, da smo uvek tu da ih slušamo. Kad nam pričaju, da ih slušamo. Jako je važno iskoristiti te momente, to je često za stolom. Ja sam i u knjizi pominjala značaj porodičnog ručka. To je vrlo često za stolom. Da deca onako nešto počnu da nam pričaju kako je bilo u školi, pa šta je ko rekao i tako dalje. Tako da treba gajiti, u stvari negovati ove momente kad smo zajedno, bilo gde, kod kuće za ručkom, u prirodi, na nekom izletu ili gde god, u bioskopu ili bilo gde, da se neguju ovi momenti kad deca budu malo otvorenija i spremnija za razgovor. Mislim da je tada često dovoljno reći samo 2 rečenice. Ne mora puno, nije to ne znam kakva sad priča o ne znam čemu, ali često je dovoljno vrlo malo ili samo zagrljaj da shvate da ih razumete, da ste prosto uz njih. Ništa drugo, oni će sami da dođu do nekih zaključaka i tako negde i mora. Mi svi sami gazimo po trnju. Mi sami gazimo, ne može neko umesto nas da ide. Ne, mi moramo sami da prođemo taj put, da se ohrabrimo, da negde shvatimo šta je bitno, šta nije. Upravo to, te teškoće nas navode na dobri izbore i da vidimo šta je za nas najbolje. Hvala Bogu, većinu na dobre izbor. Nekog i ne, neko ode stramputicom, neko ode drugim putom. Tako da je važno da roditelj koliko može usmerava u tim burama dete, da bude negde sigurna obala. Baš onako, Marko Aurelije je rekao ovako da moramo biti kao neka sigurna stena u kojoj se more udara, ali da stojimo na mestu, da se trudimo da se ne pomeramo koliko god možemo za našu decu. Mislim da je to jako važno, ta podrška. I sad, rekli ste da se bavite najviše tim adolescentima i tim nekim prekretnicama u životu. Sad, koliko mi obremenimo isto tu decu dok ne dođu do te adolescencije, dok ne dođu do nekih izbora, jer nekako mi tu se školom ispunjavamo zadatke, popunjavaš ovde u okviri, ovde zaokruži, ovde dopiši, imaš rokove, imaš sve i onda dođe neko i kaže, sad treba životni poziv da da. Znači, mene je to zastrašujuće i dan danas kad čujem životni poziv. Prvo, ko te zove? Jer vas zvali iz nekog doma zdravlja, iz bolnice, ili ste morali da jurite posle. Znači, niko te ne zove, nikome nisi neophodan kao takav sa svojim pozivom. A neko ti izgovara, moraš da odabereš životni poziv, od čega ćeš da živiš, šta ćeš ovo, šta ćeš ono. A to nema, to te niko ne upućuje pre toga, niko ti ne razgovara. A opet se vraćam na razumevanje osjećanja. Meni taj možda, meni lično, bio jedan od stresnijih perioda, pored toga što mi umro tata rano, jeste bio taj odlazak u drugi grad, u srednju školu. I ja sam tu kukumakao svojoj mami, ja hoću, vamo su sve seljaci, neću nijem tamo, ne sviđa mi se. I ona je mene tu vešto slagala da to može na polugodištu da se uradi, da će mi na polugodištu da promenimo i kad je došlo polugodište, ja nisam želeo da promenim. Ali mi je bilo stresno u početku. Sad, gde je ta mera gde nešto, ne možeš se izvadi zuba da te ne zaboli. Ne mogu ja te lažem, kao nećete boleti, pa bolećete, brate, boli svakoga, ono. Samo taj moment i da dođemo do toga, te traume koje možda nesvesno nakarikamo da stvorimo, da tu kao sad će, ne znam, padne plafon ako ti ne upišeš medicinu. Opet preduslov. Mogu je meni se dopadne pedijatar, ali da budem vrlo dobar ili dobar u školi. Kako da upišem ja medicinu? Da. Znači, ipak je pretpostavka. Vaš sin da bi se bavio košarkom, statistički trebalo bi da je visok. Da. Ako možemo o tome. Jasno. Malo sam ga ja proširio, pa oprostite. Pa nema veze. U suštini je jako važno, mislim da je važno što se tiče tog izbora profesije i poziva. Ja sam imala osjećaj da sam pozvana za ovo. Ja prosto, kad radim s adolescentima, ja se osjećam potpuno ispunjeno. Znači, kao da radim nešto za što sam stvorena. Baš tako se osjećam. To je nešto što mi pričinjava veliko zadovoljstvo.
Tako da mislim da je ceo moj put negde išao ka tome. Hvala Bogu, ja sam to prepoznala negde gde treba da budem i trudila sam se, dala sam sve od sebe, koliko god sam mogla sam stvarno dala. Mislim da majka mi je bila velika podrška, negde me ona usmeravala i pomagala mi u stvari u svakom smislu i moralno i finansijski da istrajem i da dođem do samog kraja. Kasnije i suprug u mojim edukacijama, specijalizacije i tako dalje. Tako da sam imala i podršku, nisam bila sama i mislim da je to ono što svakom detetu treba. Izbor i podrška. Ja se sećam kad sam upisivala, pošto sam završila nižu muzičku, klavir, i onda je mama rekla meni, ja hoću klavir, hoću da upišem. I tako ona kaže, možeš da upišeš muzičku školu, ali kaže, imam samo jedan uslov. Kaže, ja kažem kao mora da se kupi klavir. Kaže ona, dobro, kupit ću, bio jako skup, ali kaže, imam jedan uslov. Ja kažem, koji sad uslov? Da završiš. Samo da završiš. I mislim da me ona naučila da ono što počnem nikad, u stvari uvek završim, da ne odustajem. Tako da je to su jako važne lekcije koje sam negde rano u detinjstvu naučila i jako značajne i dobro je kad dete istraje onome što radi. S druge strane, treba ponuditi više izbora deci. Ako smo recimo kod sporta, deca različite sportove treniraju. Jako je važno da se oprobaju u više stvari, ali opet da ne odustanu brzo od prvog sporta. Da probaju i vi to bolje znate od mene. Prosto da probaju kako god se, može, idemo. Pa baš ako prosto dete prepozna da je za nešto drugo, u redu je da proba, pa da vidi šta želi. Ne znamo svi sa 17-18 godina ili 14-15 šta želimo. To je činjenica, to definitivno zavisi od dara koji imamo. Pričali smo i o tom daru. Znači, dar jeste neki jedinstveni skup nekih veština, sposobnosti koje posjedujemo, talenata, jel? Ali jako zavisi je i od inteligencije koju imamo. I baš kad sam nešto čitala o tome, o toj nekoj teoriji multiplih inteligencija, to je jako zanimljivo. Postoje nekih 10 vrsta inteligencija danas. I baš Howard Gardner, mislim, američki psiholog, da je o tome opisao. Znači, postoji neka i verbalna, i matematička, i kinestetička, socijalna, emocionalna, muzička i tako dalje inteligencija. I koliko je važno da mi u stvari prepoznamo u detetu neku od njih. A sigurno neko ima. To je sigurno da neko ima. Svi mi imamo dar. Zar nije dar da ste skromni i krotiki? Zar nije dar da ste plemeniti, da želite da pomažete drugima? Zar nije dar da pokrenete čitav jedan pokret ili stvar koja će da izrodi gomilu, mnoštvo nekih divnih novih života, sreće, radosti, neki novi entuzijazam. To su sve darovi koje svi mi imamo, samo ih treba pronaći u sebi. I važno je da roditelji u nekom momentu prepoznaju baš to, zašto smo mi. Da vide kako im se čini, gde ćemo se najbolje uklopiti, šta će nas činiti srećnim, gde ćemo ispuniti svoju svrhu. Mislim da je to jako važno. Svi mi imamo neku svrhu. Ne mora ona uopšte da bude velika. Uopšte ne mora. Svrha nečija može da bude divna majka. Da ima, 3, 4, 2, koliko god dece, da ih lepo odgaji, da oni budu dobri ljudi. To je potpuno dovoljna svrha na ovom svetu. Ne treba ništa više. A kamoli još, iako ima još neke darove, to je samo dodatak na to. Tako da, tako ja tome mislim. Vaša knjiga, Moj novi životni stil, mislim, ajde prvo mi to interesuje zašto samo devojčice ste odabrali da se njima obraćate, zašto ne i dečaci. I opet sam se susretao, jer u sklopu ultratrkača dolaze i ti mlađi, da kažem, ljudi koji 16, 17, 18 godina i gotovo da svako ko je po nečemu se isticao, najčešće po skromnosti i dobroti, ali i vrlinama koje nosi u sebi, je imao da li problem anoreksije, da li bulimije, da li, ne znam, ajde ne ulazimo u neke druge stvari. Zašto je to tako? Zašto taj meni nekako je uvijek delovalo da samo taj ventil, da je taj pritisak koji se stoji u balonu, neko nije odvrnuo na ventil da to izlazi pomalo taj pritisak. I šta je ono što se vi sad susrećete? Da, sa pacijentima. Prvo, zašto devojčice? Ja sam želela da im se obraćam u tom prvom licu, to jest onda nije mogla da bude množina. Drugo, ja više radim trenutno sa adolescentkinjama, zato što radim pri ginekologiji, imamo tim ginekolog, psiholog i ja i mi radimo sa devojčicama i devojkama koji imaju problem sa ishranom.
A one u stvari najčešće dođu zato što imaju problem sa ciklusima, to je izostatak ili neuredne menstruativne cikluse, tako da onda dođu i kod mene i često bude i psiholog uključen u tu priču. Tako da se više susrećem sa njima. Treće, zbog toga što je sam pojam lepote negde se ipak više vezuje za devojke i devojčice i žene. Nameće se sad neki modeli mršavosti kao lepote, ali se nameću i ovi photoshopirani ideali lepote koji nam se nameću, koji su jezivi. Tako da su pod većim pritiskom devojčice i devojke. Ne kažem da nisu i mladići i oni su sve više opterećeni izgledom. Mnogo njih ima zavisnost od fizičke aktivnosti, postoji to pa vežbaju besomučno teretanama. I to im je negde primarni cilj u životu. Tako da ne mislim da su oni sada, ali jesu manje opterećeni od devojčice. Devojčice koje imaju generalno poremećaje ishrane jesu možda malo drugačije i puno faktora na ove poremećaje ishrane po tipu anoreksije, bulimije, nervoze, puno faktora utiče. Odnosno, sama etiologija je vrlo kompleksna, multifaktorijalna i svodi se na neke razne biopsihosocijalne činioce. Recimo, 11 puta ima veću verovatnoću da će devojčica koja ima neko ko ima poremećaj ishrane u porodici da ima poremećaj ishrane po tipu anoreksije. Za bulimiju to je 9,6 puta veća verovatnoća. Postoje neki geni koji su otkriveni recimo za anoreksiju na hromozomima 1, 2, 3, 4, ne znam, 13, ovde hromozom 10, tako da i to se istražuje. Mikrobiom se puno istražuje taj uticaj. Ali se posebno, naravno, obraća pažnja u stvari na te okolnosti u kojima devojčica raste, odnosno na porodicu samu po sebi i na njih. Često bude to neka kombinacija roditelja koji nekad imaju neke negativne stavove, vrlo su zahtevni, neki su kontrolišući, neki su permisivni jako i popustljivi prema devojčicama. A sa druge strane, mnogi od roditelja također imaju poremećaj ishrane ili neki od problema sa ishranom. S druge strane, devojčice koje imaju anoreksiju imaju određene crte ličnosti prisutne kao što su perfekcionizam, anksioznost, neurotičnost, nekad nisko samopoštovanje, potrebu za kontrolom. Dok ove koji imaju poremećaj ishrane po tipu bulimije ili sa prejedanjem i izazivanjem povraćanja su češće impulsivne prirode. One imaju tu emocionalnu disregulaciju, uopšte problem da regulišu svoje emocije i također su često sklone perfekcionizmu. Tako da se jednostavno nekom napravi takav sklop i porodični i lični, neki crta ličnosti, da je devojčica sklonija da ode ovim putem. One su najčešće perfektne u školi i do tog momenta jako poslušne, svi ih opisuju kao dobru decu, poslušnu, vrlo inteligentne. I onda u nekom momentu odaberu negde nesvesno ovo kao način odrastanja i toga da nauče, kako da kažu, ne roditeljima i toga da se odvoje, da se separiraju. Mnogima ovo jeste i odbijanje da odrastu i odbijanje da postanu devojke, pa pričaju o tome kako im je neobično, kako su sve promjene na njihovom telu neobične, pa teže mršavosti da ne bi imale grudi. Tako da ima, stvarno je kompleksno dosta priča, ali su vrlo zanimljive i neobične i anoreksija i bulimija se dugo leče, a obavezno se uključuje psihijatar kao deo tima, je jako važan. Tako da smo svi mi negde uključeni i zajedno pokušavamo u stvari da im pomognemo da se izleče. Ali obično to traje godinama. Treba im puno vremena u stvari da se izleče i česti su recidivi. Iako je ovo smrtna, da kažem, bolest gde je smrtnost 1 do 5% njih završi tako, nažalost. Tako da uopšte nije naivna stvar. A sad ima taj moment, vi ste sami poredili, ovo sad rekli da ima mnogo poređenja, gledanja. Ova izgleda ovako, pa ti ne razmišljaš tako. A opet, saglasit će se i vaša, ja sam možda nešto mlađi od vas, pa i moja generacija, nije imala mogućnost toliko da se poredi. Pa ćete onda čuti, pogotovo, ne znam, sa svojim prijateljima koji sam pričao i prijateljicama, kao nije se znalo za cikluse, za ovo, za ono kad smo mi trenirali. Niko te nije pitao, niti se ti time bavio, nego ideš, treniraš košarku, završiš to, vratiš se, o pubertetu se nije pričalo, dešavalo se sigurno promjene, opet sigurno neke traume, ali mislim da u mnogo manjem, zato što nisi imao s kime da se porediš. I nije niko pričao toliko o tome i nekako, to je bar moja neka teorija, da čim se mnogo priča o hrani ili o vežbanju ili o bilo čemu, znači ti već bolestan.
Jer nemoguće si ti preokupiran toliko tim. Pa me interesuje taj moment, eto, kako se izlazi onda iz toga. Gdje je taj kao osvešćivanje? Ok, možda sve to stoji. Vi ste sad rekli da bi bilo to, vjerojatno bi nam trebalo 2 dana da razgovaramo samo o tome, da bi mi raščlanili svaki moment. Ali gdje je taj moment da taj neko koji uzme, da povređuje sebe na ovaj ili onaj način, da se buni protiv ovoga, da onoga shvati, čovječe, ja sam slobodno biće i ja ću sad da uzmem odgovornost za sebe u svoje ruke. Neću više kriviti ni mamu, ni tatu, ni ovoga, ni onoga. Pa treba vremena. Mislim da je moment da to jeste, da kažem, odrastanje i sazrevanje. I kod svakog traje drugačije kad je vreme u pitanju. Neko to ranije shvati, neko kasnije. Mislim da je jako važno da negde steknu i neko veće samopouzdanje te devojke. One uvijek imaju podršku porodice i to jeste porodična bolest, da kažem, i stvar, zato što jesu uključeni članovi porodice u terapijski taj proces, što je jako važno takođe. I mislim da u nekom momentu prosto dođe do toga da devojka shvati da to jeste njena stvar, da prihvati svoje telo, da bude sebi lepa. Ja im često kažem, ti nisi ovih 38 ili 40 kilograma. Da li si to stvarno, ti samo to, jer nema ničeg drugog, samo to je važno. Jer je nekad u pitanju bukvalno pola kilograma ili kilogram da su one na ivici suza zbog toga. Tako da imaju jednu deformisanu sliku o sopstvenom telu i drugačije sebe vide, realnije vide mene recimo nego sebe. I ja ih negde sa tim suočavam, da probaju da realnije gledaju sopstveno telo, da budu zadovoljnije sobom, da malo ti pritisci popuste. Nekad mora, nažalost, da se uključi neka terapija od strane psihijatra, ali to često bude jedini put u stvari da im se olakša, da one što pre izađu iz tih kriza i da počnu normalnije da jedu i da ne ugrožavaju na kraju krajeva svoj život, što je takođe jako važno. Tako da mislim da je vrlo individualan put, nekom traje kraće, nekom duže i od mnogo faktora zavisi. I od same porodice, od toga koliko će roditelji da se pridržavaju, jer jedno vreme oni nadziru realno šta devojčica jede. Znači oni su tu i kao nadzorni organ koji u stvari prati to koliko ona jede, da li jede, usput je podržava, ali opet drži jasne granice. Tako da nije lako ni roditeljima, ni devojkama u celoj priči. Ali to je, mislim, zanimljivo, nadovezat ćemo sad na to. Nekako mislim da i to dete, kad bi ga pitalo, evo sad sedi tvoja koleginica, ima problem s tim i tim, kako rešio je problem? Mislim da bi jako dobro objasnilo kako se reši njen problem. Jer svako vi bi sad znali meni, ja bi znao vama, ali nekako praktično kad izolujemo samog sebe i kažemo samom sebi, mi to ne sprovodimo u delo. A sad kad kažete kontrola, onako baš mi bilo zanimljivo, što tu u teretani hala sportova gde odlazim, ima ritmička gimnastika, što znate sami, specifičan je sport, nema viškova. I devojčica izlazi iz auta i tako mi oko uvek sve snimim, vidim šta se dešava. I nosi nešto u ruci i sad ona tako to nešto smotala, pojela, ali nije stvarno bacila, ja sam je gledao. Ali roditelji koji su krenuli sa parkinga odmah su stali i vratili se i onda su došli po njoj da preturaju da vide gde je onaj najlon, kako se zove, stretch folly. Jest. I sad, čovječe dragi, ti si je poslao, verovatno, na sport gde se meri sve u gram i gde nema viškova. Jest. I sad čudiš se što možda ona hoće da pomisli da baci neki višak. I sad, volio bih u tom momentu, sad to je normalno, roditelj brine i hoće da zbrine. Da. Sad bih volio da se vratimo malo nazad, ali da stignem opet do adolescencije i svega toga, jer nekako mene to užasava kao kad je neko sad se taj moderan je trend da ti detetu ništa ne namećeš. A sve mu zapravo namećeš. Nametnuo si mu sebe, možda je on mog hteo Zarija mnogo boljeg oca. Šta da radiš, dobio si mene, to te zadesilo. Dobio si takvu majku kako imaš, ješćeš ono što mi jedemo, tvoja mama sreća, voli da jede samo domaći iz bašte, da je neka koja to ne zna, koja nema selo, koja nema tatu koji obrađuje njivu, šta bi ti radio, druže? I onda kao nemoj da namećeš, a sve si nametnuo. Ja iskreno ne bi polazio u osnovnu školu da sam se ja pitao. Iako sam bio dobar, posle snašao sam se, ali nešto ne volim da se ubacuju u neke stvari, nepoznati i to je to. Ali i onda kao, to nećemo, ovo hoćemo, i onda dođemo postepeno, kao mi ne namećemo, zapravo sve namećemo. I onda sedim isto tako, slušam
gde nešto dogovaraju ljudi za vikend i kaže ne možemo u subotu, a sedi dečak, možda ima 9 godina, jer on ima engleski, pa čas brzog čitanja. Onako budu aktivna na više polje, to jest imaju puno tih aktivnosti u slobodno vreme, aktivnosti koje su opet vezane za učenje određenog jezika ili sportove i slično. Znači, jezik, sport, evo to brzo čitanje, često budu privatni časovi, vidjet ćete posle kad deca krenu u školu, često bude i to matematika, srpski ili još neki predmet, tako da su prebukirani obavezama. Mislim da mlađa deca takođe nedovoljno vremena provode napolju, to je činjenica. Vi se sećate, kad smo mi bili deca, sam namerno pomenula one igre, mi smo mnogo vremena provodili napolju. To je, kad god smo bili slobodni, završimo sa školom u onom nekom tom uzrastu, kad smo pošli već u školu, smo izlazili napolje. Da li je padao sneg, da li je padala kiša, duo, vetar, nije bilo on kao pada kiša pa ne idemo napolje. Mi smo uvijek išli napolje, nema veze, stavimo kape neke, kapuljače, šta god, idemo, igramo se, vratimo se mokri, presvučemo se i bude sve u redu. Tako da su deca naša, mahom vaše ne, ali naša, dosta udaljena od prirode, to je činjenica. Ne provode dovoljno vremena u prirodi. Mi ne provodimo, to jest ja, mogu za sebe da kažem, ne provodim dovoljno vremena u prirodi, vola bi da provodim više. I to ste potpuno u pravu da razne neke obaveze koje nam se nameću dovode do toga da vikend bude često prebukiran nekim stvarima, odvoženjem dece, dovoženjem dece, sopstvenim nekim privatnim ili drugim poslovima. Sad nemate, gotovo da nemate moj kolegu koji ne radi privatno, većina nas radi. Tako da su to brojne obaveze i samim tim se smanjuje u stvari to kvalitetno vreme kad su deca mlađe koje mi možemo da provodimo sa decom napolju. Ili se plašimo nekad i bezbednosti. Recimo, ja sam odrastala u Mataruškoj banji i Kraljevu gde sam ja išla sama napolje i kasnije nikome nije pratio, niti je bio sa mnom. Ja sam ovde maltene, čini mi se, do negde već dete išlo u školu, ja sam i dalje izlazila sa decom napolje, bila tu ili neko od roditelja bio tu. Tako da su i ti uslovi odrastanja drugačiji, to je činjenica. Onda se deci takođe, i meni se to ne sviđa, brani tako da se penju, recimo na drvotek da se penju, ali to je potpuno normalna stvar, bi trebalo da bude, da se popnu na drvo, da se popnu na one penjalice, pa da padnu, nekad se možda i oklizu, dešava se, nije ništa strašno. Mislim da često čuvam i kad sam bila u parkićima, nemoj to, nemoj da se penješ, nemoj ovo, nemoj ono. U stvari, nama niko to nije branio. Mi smo mlađeg brata koji je imao 3-4 godine, mi kao stariji, smo ga vodili na neku penjalicu, jednom se baš udarila ga ljuljaška pa je išao da osuši. Mislim, to se dešava, nije moralo baš da se desi. Ali to je tad bilo uobičajeno. Niko nas nešto nije toliko čuvao koliko mi danas čuvamo svoju decu. Tako da deca nemaju dovoljno slobodnog vremena. A što je najgore, čak i kad imaju dovoljno slobodnog vremena, oni igraju igrice ili gledaju ekrane ili mobilnih telefona ili televizije, kompjutera, iPada i slično. Tako da je to sad jedan potpuno drugi trend. Mi smo, kažu da su deca iz Srbije na drugom mestu u odnosu na decu u Evropi po broju sati koju provode ispred ekrana. To je negde u proseku od 7 do 9 sati dnevno. To je stvarno puno. Znači da su više na ekranu nego što spavaju. A ja imam pacijente koji kažu igram igrice svakodnevno od 4 do 6 sati svakodnevno. Tako da to je stvarno mnogo vremena koje je onako uzalud, bojim se, potrošeno. I tu negde opet mora da stupi roditelj, sa nekim svojim granicama. Mi smo ti koji ih ograničavamo i koji ih negde učimo tom, pomenu smo zdrav životni stil, koji ih učimo nekom zdravom životnom stilu. Znači oni od nas gledaju. Ako ja vežbam i suprug, mnogo je veća verovatnoća da će i to dete u nekom momentu da ide nekim tim putem. Da će da trči, da trenira nešto šta god, potpuno je nebitno, ali oni nas negde slede i prepoznaju taj naš životni stil kao dobar ili loš. Tako da mislim da je to jako važno. Ako naravno tata igra igrice 7 sati, teško da će sin drugačije da postupa, to je činjenica. Tako da mislim da treba svi da se više potrudimo, da budemo dobri uzori deci, da negujemo taj zdrav životni stil, da provodimo više vremena napolju, u prirodi i da deca od malih nogu budu naučena upravo to, da istražuju, sapliću se, padaju, da im bude i hladno, da im budu nekad i mokre noge, ništa neće da im bude. Tako da ih ne prezaštićujemo previše. Mislim da je to takođe važno. Sada dođemo do vaše dece, koje već vi skoro da nisu deca. Jeste, odrasli. Ali hvala opet kroz prizmu vašeg poziva.
Jer to je meni, ajde, supruga mi je isto vaša koleginica. I onda gledam koliko je vama ženama teško u toj struci. Jer prosto imate nešto se zove vreme kad je vreme za posao, ali ima vreme kad je vreme za rađanje dece. Prosto to nisam ja izmislio, postoji taj biološki sat. Sad, kako je vama izgledalo tokom studiranja i kako ste vi zamišljali lekara, lekarku, doktorku i kako sada to vidim da li vam se nešto promenilo i koliko vam je sad to teško da primjer se bavite svojom decom koji su isto prolaze, jedan tek treba da prođe, ovo dvoje su već prošlo tu fazu te adolescencije. Koliko je teže sa njima raditi nego sa pacijentima i opet ovo bi taj bukvalno tehnički moment, ali nije tehnički moment. Je negde vezan za obaveze. Pa i za obaveze, i za rađanje, i za sve, pa kad ćeš ovo, pa kad ćeš ono, pa onda ako se opredeliš za to, onda to znači ti dežuraš toliko i toliko. I onda dođemo do toga kao deca su nam na telefonu. Pa čije je to dete? Jest. Ko je tu za njega i ko je kod kuće, tako je. Nije lako. Ja sam poziv, kad sam upisivala medicinu, bila sam puna entuzijazma i kad sam završila, bila sam zadovoljna i srećna, to je ono što sam od uvek želela. I ja sam lekara zamišljala u stvari kao i tog mog pedijatra, kao osobu koja ne leči samo lekom, intervencijom, operacijom, koja leči i rečju, i stavom, i delom, i prihvatanjem, i savetom. Tako da je to meni bilo podjednako bitno u mojoj glavi. Imala sam sreće stvarno da i radim posao koji podrazumeva znanje iz različitih oblasti, pošto se bavim adolescentnom medicinom. Tako da je to neka kombinacija znanja iz ishrane, endokrinologije, psihologije koja je jako važna. Ja sam to od uvek i volala. I važan je taj pristup pacijentu. I to je ono što se kod mene nikad nije izgubilo i što je uvek onako vrednost mu samo rasla i samo sam vremenom shvatala u stvari za sopstvenu decu koliko je to važno. A drugačiji jeste pristup svojoj deci u neku ruku, zato što imam veću odgovornost. Prosto to su moje deca pa onako mislim da sam stroža prema svojoj deci nego prema pacijentima. I više od njih očekujem. Trudim se isto da im priđem na sličan način kao i pacijentima, to je taj prilaz sličan, da pokušavam da ih razumem. Samo jedno pitanje, izvinite, pošto to razmišljam iz aspekta treniranja, ne znam da li ću moći sutra svog sina da treniram, samo da objasnim zašto. Jer vi pristupate, ja mogu pristupam kako ja hoću, ali oni nama pristupaju mami i tati. Drugačije, tako je. Da, i oni mene drugačije doživljavaju i slušaju. Jer drugačije je verovatno da odu kod neke vaše kolege na pregled i kod vas. Jeste, to nije isto i svakako uvek se savetuje da idu kod nekog. Drugačije kad priča nešto mama, drugačije kad kaže neki stručnjak. Sad, sama medicina jeste zahtevna za devojku koja odabere i kasnije mladu ženu. Ja moram priznati da sam ja u tim godinama kad sam završila fakultet stavljala i uvek sam stavljala porodicu na prvo mesto. Ja sam uspevala da stignem sve kako sam stigla, ne znam, uz pomoć supruga naravno i baba, uvek je ta pomoć jako važna. Sam uspela da se negde, da dođem da završavam neke stvari koje sam započela. Znači ta podrška je jako važna supružnika. Ali sa druge strane je negde važno i da sami imate određene prioritete, to je da ih postavljate. Negde vam se neke stvari i nametnu, ne mogu da kažem. Neko uđe u neke priče i ne može, uhvati se u kolo i ne može da izađe iz kola. Mislim, može, ali ne odabere da izađe iz kola. Tako da ga igra do kraja i usput šta izgubi. Ja sam stavljala na prvo mesto porodicu, prvo dete sam rodila kad sam završila fakultet, drugo sam rodila na pola specijalizacije, još sam volontirala, znači vrlo je bilo neizvesno i nije uopšte bio trenutak, da kažem dobar, kao nema tu dobrog trenutka. Kad se desi, taj trenutak je dobar. Tako da sam ja to tako shvatala. I meni je to bilo sjajno, mene je to motivisalo da u stvari mnogo brže završim neke stvari nego koleginice koje nisu imale decu. Meni je to bio baš motiv što imam decu, oni su u vrtiću, ja imam tih, 7-8 sati da učim i to je to. Kao oni su tamo, trenutno ja učim, završim i posle sam posvećena njima. Tako da sam u stvari se trudila da dobro organizujem svoje vreme i da uspem da završim i ove obaveze s druge strane. Onda, ono što je nezgodno jeste što nas čeka posle fakulteta specijalizacija, pa posle toga ko izabere neki akademski put takođe ima dalje da uči i da radi i negde uvek moramo neke stvari da pratimo. Medicina se menja i
puno ima novina, jel? Tako da moramo da budemo u toku. Ali takva je struka. Mislim da neko ko je sposoban i ko s druge strane onako može da postavi dobro prioriteti, da se dobro organizuje i ima neku podršku i supruga, to je supruge i šire porodice, može da uspe. Nije lako, ali nije nikom lako danas, pa sve može da se stigne. Ne mislim da ikome lako, stvarno. Nije lako ni onim radnicima što fizikališu i jedva izdržavaju porodicu. Nije nikome lako. Svako ima neki svoj put na kome onako se bori koliko može da uspe. Opet može se stigne do cilja, možda ne istom brzinom kako bi kad je predviđeno. Mislim da je to jako bitno da se izgovori. Jer opet, kako treba u tim periodu adolescencije, treba podrška, mislim da treba ljudima i kasnije podrška, kaže da je to sad u redu i da... Ali eto, nisam to planirao, ali meni je malo poražavajući dalje taj koncept volontiranja u vašem poslu. Ne pričamo o volontiranju u nekim drugim stvarima da je decu kao uzmeš, čak i zakonski zabranjeno da bilo ko vam u bilo kom drugom poslu da imate neplaćeno sticanje znanja, kako ajde da to prevedemo na srpski. I nekako, to je medicini, ja sad to kroz suprugu vidim, to normalno 2 godine ti radiš besplatno. Pa da. Učiš i radiš da besplatno. To je normalizovano u medicini, da, prilično. Sad ima manje volontera nego ranije. U ono doba kad sam ja bila, kad sam radila, bilo nas je više, mnogo više. I radili smo, učili, kao da smo zaposleni normalno sa svim i tako sticali znanja. I kažem, to je bilo uobičajeno, niko se čak nije nešto mnogo ni bunio, jer smo smatrali da to jeste, da je znanje dragoceno, kao što jeste iskustvo. Neko smo uspevali te godine da preguramo, ali nije bilo lako. To su bile teške godine, kad 99. 2000. Ali eto, mislim da je to, kažem, normalizovano u našoj struci. Ne znam kako u drugim. Pa mislim da nema to više nigde. Jer je, kažem, zakonski regulisano da je zabranjeno. Pa eto moj poziv prilikom da niko ne pristane na to. Da, naravno, pa ima puno onih, danas deca, mladi danas, mnogo manje na to pristoji. Danas su veće mogućnosti jer je ovaj privatni sektor dosta dobro razvijen. Stvarno svako ko ne može, recimo, on ode tim putem, odu ljudi radi privatno, posle dobiju neku specijalizaciju i plaćeni su, tako da ima izbora. Pa meni je to drago, zato što tako biraš svoju slobodu na neki način. Naravno. Bez da to kao sutra ti ako hoćeš, ili vi kao ostvaren lekar, budite vi ko Čehov pa lečite besplatno koga god želite. Jeste, tako je. Ali nemojte da me uslovljavate nečim da mi postavite nešto kao normalno što nije normalno. Da, tako je. Sad volio bih eto da se dotaknemo i te duhovne teme i stanje duha u čoveku kojim se, da kažem, mislim da se psihijatrija ne bavi pretjerano duhom čovekovi, nego tim mentalnim zdravljem što po meni nema veze sa duhom. A sad volio bih popričamo o samim terminima, izlečenjem i isceljenjem i opet koliko vama znači samo lično taj moment što ste osvestili da nije baš sve ni do vas. Mnogo mi znači. Meni je to uvek bilo blisko, od uvek mi je bilo blisko da je jako važno šta osjećam i u šta verujem. Meni je to put ka izlečenju ličnom bio. Izlečenju sad misleći na rane neke koje svi imamo, mnogi u stvari imaju iz detinjstva, ali mnogi bolesti su nažalost definitivno posljedice i nekog stanja psihe ili nekog duhovnog klonuća, posebno ove te mentalne bolesti. Tako da mislim da je jako važno da ne idemo samo ka tome kao lekari da čovek ozdravi, ali on će da ozdravi, izlečit ćemo neku organsku bolest. A sam pojam isceljenja više vezujem stvarno upravo za tu neku komponentu tog duhovnog razvitka i te težnje u stvari ka pronalaženju puta ka tom cilju i smislu i svrsi. To je jako važno za sve nas. Ja sad sam već u godinama dok sam bila u Moskvi, ovih 5 godina sam u stvari puno o tome razmišljala šta je moja svrha. Glupo zvuči tek tad, ali stvarno tek tad, jer do tad je neko život prolazi u nekim obavezama, ajde specijalizacija, ajde ovo, ajde ono, a onda dođeš stvarno do momenta kad deca su malo starija i ti shvatiš u stvari da možda tek tad ideš nekim putem koji te vodi određenim ciljevima koje si možda davno negde imao u sebi zacrtano, su ti delovali jako daleko.
Tako da je upravo ova adolescentna medicina koju se bavim jeste to obraćanje pažnje u stvari na celokupnu ličnost adolescenta. Znači, ne samo na to kako on, jel ga boli stomak, jel ima temperaturu i ne znam da li ima problem sa, ima gojaznost. Nego na te odnose u kući, školi, na aktivnosti, na to da li ima neki poremećaj ishrane, na to da li koristi psihoaktivne supstance ili drogu, da li puši, da li vodi računa, jel, da li ima seksualne odnose uopšte i partnera, da li vodi računa o bezbednosti, koliko vremena provodi na ekranima ili ispred ekrana. To je sve jako važno. To je sve u stvari definiše osobu koja sedi ispred nas, to je pored nas. Tako da, po meni tek onda kad sagledam u stvari sve to mogu da mu pomognem. Mislim da je baš i Hipokrat rekao da u stvari nije važno od koje vrste bolesti čovek boluje, nego koja vrsta čoveka od nečega boluje. To jest, samim tim je hteo da kaže koliko je važno da otkrivamo kakva to osoba sedi ispred nas. Ja ne znam, evo ja radim sa mladima, ali recimo kad razmišljamo o starijim ljudima, koliko je važno da ih pitate kako su, ili ih nešto muči, oni u stvari žele da popričaju sa vama. I sad lekari s druge strane, ne mogu da grešim dušu, nemaju puno vremena. To je ono što se nama stalno nameću brojke. Vi imate koliko treba, recimo, da imate pregled, da stalno se forsira broj pregleda, koliko imate zakazanih pacijenata u IZIS-u i tako dalje. Što nije nebitno, ne kažem. Ali suštinski nije najbitnije. Mnogo je važniji kvalitet od kvantiteta. Neuporedivo. Ja nikad neću zaista spustiti kvalitet svog rada zbog kvantiteta. Ja to ne bih volila da me neko dovede do te tačke. Ja imam razumevanja stvarno na poslu što se toga tiče i moji pregledi traju duže, ali ja se stvarno posvetim svojim pacijentima. Mislim da oni to zaslužuju i treba da dobiju. Tako da je po meni to suština rada jednog lekara. Ko je po vama zdrav čovjek i šta za vas znači biti zdrav? Ako uzmemo sve ove aspekte... Sve ovo, da. Pa mislim da je zdrav čovjek u stvari onaj koji je zadovoljan onim što ima. Mislim da je to najzdraviji čovjek na svetu, koji je srećan i zadovoljan baš onim što ima. To je vrlo teško danas postići. To je stvarno teško i negde mislim da svi mi težimo tome da budemo zadovoljni. Što smo zadovoljni, to smo zdravi. Ako smo zadovoljni malim, onda nam je lakše da dođemo do zdravlja, do dobrog zdravlja i da budemo stvarno srećni u životu. Tako da mislim da je važno da negujemo sebe, ne samo što se tiče ove ishrane kojim se ja bavim i fizičke aktivnosti, koje isto, mislim da sam posebno naglasak u stvari stavila na nju i u knjizi. Izuzetno važno i vežbanje je definitivno lek i to je nešto o čemu lekari malo pričaju takođe, da je vežba lek. Tako da, pored toga što negujemo svoje telo i vodimo računa da budemo u tom smislu zdravi fizički, jako je važno da negujemo i svoj duh i svoju psihu i to mentalno zdravlje, odnosno da imamo dobre odnose sa ljudima, da budemo ispunjeni, srećni, da čitamo, pišemo, slikamo, radimo, pevamo, družimo se, šetamo i tako dalje. Prosto da smo ispunjeni negdje u životu i da pustimo sve te stvari koje su divne u stvari da nas prožmu i negde da nas vode ka nekom putu boljitka i da se osjećamo dobro u svojoj koži. Sad malo kroz priču tih devojaka koji imaju problema sa anoreksijom ili bulimijom, pričali o toj težnji za perfekcionizmom i da se preduhitre i preduprede neke greške i sve ostalo. Sad, eto, pomenuli ste malo taj boravak vaš u Rusiji, u inostranstvu i sve to. Jedna pod meni po bolesti isto današnjice je taj autošovinizam i to nije težnja nekom perfekcionizmu ili savršenstvu. Ti da težeš, ti bi odeš negdje da ti misliš da je savršeno i tamo ostvaruješ to. Jeste, to je to. Pa me interesuje to, vaš izbor da mogli ste vjerojatno da radite gdje god ste želeli. Ajde, suprug vam je vezan za te poslove i sve to, ali i vi ste mogli nađete sebi negdje uhlebljenje i ostvarenje svojih ciljeva bilo gdje. Zašto bi vi rekli sutra da vašoj djeci kao, pa dobro ti ovdje biti? Ovdje u Srbiji. Pa mislim da nije loše da se neko vreme živi van svoje zemlje. Upravo zbog toga kažem što sam ja negdje imala neke introspekcije kad sam otišla u Moskvu i razmišljala mnogo o tome.
i o svrsi, o tome šta bih mogla i neke stvari sam u stvari tamo i uradila i napisala knjigu i postavila neke nove ciljeve. Onda počela da idem na racionalnu, emotivnu, kognitivnu i behavioralnu terapiju. Sad sam 2. godina i to je jedan sjajan pravac u psihologiji. Tako da sam otkrivala neke delove sebe koji su negde bili možda, koje sam ja zaboravila negde tamo i sad sam pokušavala da ih razvijem, da im dam na značaju i da u stvari tu prepoznam možda neke stvari koje mogu da me vode nekim možda i drugačijim putevima. Tako da je to bilo jako lepo. S druge strane, ima ona korejska poslovica iz rodnog kraja i vrana je mila. I to je upravo to. Kad odete negde i vratite se, vi u stvari shvatite da ste patrioti i da volite svoju zemlju. Sa svim nedostacima, ima ih. Sa svim lošim stvarima koje se ovde dešavaju, sa svom tom količinom i nekih negativnih emocija i na kraju krajeva te negativne selekcije koje stvarno nije dobra i neće nas nigde dovesti i sa svim borbama koje su sad prisutni i slede, gde se ljudi bore da postignu neke stvari, mladi ljudi, da dođu do pravde, do istine, da dođu do toga da ova zemlja postane možda još bolja za život i lepša. Tako da mislim da sam tu negde prepoznala da se ja ovde osjećam dobro, da meni ovde nije loše, da ja ovde mogu da se maksimalno ostvarim, da dam sebe, da želim da radim sa našom decom, sa našom populacijom, jer meni je jezik, jako mi je važan jezik i u poslu, tako da mi je važno i da dobro imam komunikaciju sa mladima i samim tim je to za mene bio, mislim, neki najbolji mogući izbor, tako sam tada razmišljala. Tako da nisam, kad smo otišli, mi smo i pričali o tome da ćemo se vratiti, samo je bilo pitanje trenutka i negde su se neke stvari poklopile, kockice i onda smo rešili da to bude ovaj trenutak, tako da nastavimo ovdje. Pa fino. Sad bih volila da izdvojimo možda 3, 4, 5 knjiga koje biste, opet, ne mora nužno stručno, mislim ne ni stručno, pošto deca nisu stručna, ali nekom detetu koje biste vi poklonili i rekli, evo, ovo bi ti bilo značajno, pročitaj, vidi, može ti biti zanimljivo i možda 5 knjiga koje sada vi ponesete sa sobom. Svakako knjiga koju sam se vraćala i koju sam najčešće poklanjala je bila, pa i mladima i starijima, O Bogu i o ljudima, Nikolaja Velimirovića. Samome sebi Marka Aurelija svakako bih preporučila, ne možda pa već adolescentima bih preporučila, uopšte stoicizam kao način života je za mene nešto što je izuzetno. Recimo, dobro, oni to čitaju kao lektiru, ali Seobe Crnjanskog isto je nešto što jako volim, ili Besnilo Pekića mi je super. Pesme, sve pesme, svih naših pesnika, znači od Desanke Maksimović, Rakića, Dučića, sve pesme, jako volim poeziju, tako da mislim da tu isto može puno da se nauči iz tih pesama i da se osjeti negde, da se osjete neke stvari. Recimo, za roditelje bih preporučila Tinejdžeri, kako im postaviti granice i pri tom sačuvati živce. To je Nigel Latta, to je jedan psihoterapeut sjajan, sa višegodišnjim iskustvom. Ta knjiga je meni promenila život i uopšte način na koji gledam te adolescente koji odrastaju i to kako se ponašaju i kako da se izborim sa njima, tako da je meni mnogo značilo, mislim da može roditelju puno da znači. Tako da je to otprilike to što bih onako preporučila i čemu se recimo vraćam često. Fino. A koliko deca, kaže, vama je promenilo? Jeste imali susreta, na primjer, nakon 10 godina sa nekim vašim bivšim pacijentom da dođe da kaže, na primjer, da skupljate, na primjer, i to iskustvo, da kaže, to je možda bilo prelomna tačka, to me je ganulo, to me da se više ne vratim u istu tačku iz koje sam krenuo? Pa jesam imala par takvih iskustava da sam pričala u stvari sa pacijentima koji su sad odrasle osobe i to je baš onako dirljivo i lepo, sa nekima sam od njih ostala u kontaktu. Pričali su mi neki šta im je otprilike znači, šta je bio neki moment, ali je interesantno to što mislim da se mnogi od njih u stvari iscele u momentu kad prihvate sebe, a bolje kad prihvate život, kad prihvate taj put bez trzanja, bez otimanja, kad se prosto prepuste i krenu.
i kao da prohodaju, kao ono malo dete, kao onako nesigurno, pa onda samo krene. Tako kod njih dođe moment u sazrevanju svake osobe, kad jednostavno se samo prosto možete, imate snagu da krenete dalje i da to što je bilo iza vas, da ostane tu, da mu se vi vraćate možda onako mentalno nekad, ali da shvatate da vas je to samo učinilo jačim, drugačijim, da je to samo negde zatrlo taj vaš put kojim ćete sad da nastavite da hodete. Tako da mislim da svako od njih ima takav moment. Ali imam zaista nekoliko tih dragih pacijenata s kojima sam danas, bivših pacijenata, pacijentkinja s kojima sam u kontaktu i koje mi stvarno puno znače i negde potvrđuju to u stvari da je ovaj pristup dobar. Da treba se udubljivati u stvari u probleme adolescenata, jer tek onda neke stvari možemo da shvatimo o njima i da zaista shvatimo negde šta ih muči i kako da im pomognemo da izađu i da odrastu. Sad još jedno pitanje ovo vezano za decu i to konkretno vašu, a i generalno možda odgovor roditeljima. Taj moment jedan od puštanja. Taj trenutak kad više ne gledaš iza ćoška, iza zgrade da vidiš da li gleda levo i desno kad prelazi ulicu. Ili, eto, vaša deca su odabrali pozive koji nemaju veze sa vašim pozivom. A to imamo česta isto imperativ, ne namerno, ne, ali kao evo vidiš ima posla ili tata ima kliniku ili tata ima, ne znam, automehaničarsku radnju, pa eto, to te čeka ili ne znam ni ja. Gdje je taj moment otpuštanja, da ti više ne osvrćeš se i ne gledaš ka svom detetu kao nekom bespomoćnom biće koga samo ti treba i samo ti umeš da ga utešiš i samo ti umeš da ga zbrineš? Mislim da to puno zavisi od roditelja. Malo pre smo pričali o onim kontrolišućim roditeljima koji u stvari bdi nad detetom dugo i jako dugo i stvara se neki zavistan odnos koji nije dobar i nije zdrav za dete, ni za roditelja, ali ni za dete. Mislim da je jako važno da prvo roditelj shvati da mora dete što pre da pusti da greši. Malo. Da pravi male greške. Znači, mora da bude tu i da kontroliše da ne pravi velike greške. To može da bude veliki problem. Sad, to je sve zavisi od toga koliko je roditelj negde i onako spretan uopšte u toj priči, koliko ima znanja i mogućnosti u stvari da to sprovede u delo. To je kao neka nenametljiva kontrola dece, da tako kažem. Znači da vi ne zadirete u njihovo lično, nećete sad da im, ne znam, čitate poruke na mobilnom ili slično ili dnevnike, ali gde ćete na neke suptilne načine da ih pratite, da vidite s kim se druže, da vidite sa kim se druže, kakvi su ti roditelji, da imate neku onako kontrolu nad njihovim kretanjem. Često deca, bar u Beogradu, idu u školu negde blizu, pa vi znate stvarno tu decu i te roditelji. To je jako lepo. Sad kasnije kad krenu u srednju školu, onda obično odu negde dalje i onda imate manju kontrolu, ali onda morate biti prisutni i pratiti negde šta dete radi i probati da koliko možete da ga usmeravate, da ne pravi neke greške. Ja se sjećam da sam često koristeći svoju profesiju u stvari prepričavala neke priče koje su se desile u ambulantama, vezano za devojčice, za neke rizike, za veze emotivne i slično, gde sam prepričavala i sinovima i ćerki da prosto budu svesni toga šta se dešava, kako stvari mogu da ispadnu, da postoji dobri, a postoji loši ishodi. Tako da je važno da ih u tom smeru savetujete, da ste tu, ali važno je da im verujete, da ih neke stvari pustite da sami shvate i da možda naprave neke manje greške, jer u stvari samo na svojim greškama uče. Retko ko uči na tuđim greškama je teško da se nešto stvarno ozbiljno nauči. Tako da mislim da je tu ta neka doziranost, te neke umerene brige i kontrole je važno da se onako ukrsti da bi se dete pustilo, ali ne prepustilo potpuno u spojašnjem životu i da se kasnije samo otisne u stvari onako u neku svoju plovidbu. Jasno. Pa negdje je opet, sa vama i stručno, izvinjavam se ko već sluša, ali negdje je bilo već tema u tim razgovorima, opet te podrške i svega. Mi kad tražimo podršku, mi nećemo tuđe mišljenje. Pričamo konkretno i odrasli ljudi koji sad, ne znam, su pred venčanjem i pa kao nemam podršku mojih ili oni. Pa zašto tražiš? Mislim, to je malo i sebično, da ja hoću da uključim vas, ali hoću samo vaše klimanje glavom. Neću i vašu ideju da možda je dobro da bude svadba po šatrom. Onda dovedi čovjeka pred svršen čin, pozovi ga kao gosta, ali ako hoćeš
ne pričamo o materijalnom, nekoj okorišćavanju o roditelja. Pa ne znam, omogućio ti je kupiš stan, pa ti kao on me nije razumeo. Pa čekaj, to si znao pre kupovine stana isto. Što si pristao na tu vrstu trgovine, nego hoću samo ovo šta meni odgovara od roditelja, a meni to delo da ti to sutra hoćeš i od supružnika i od prijatelja, od bilo koga. Pa gde je sad ta isto granica, mislim ne granica, nego po meni je to neka zrelost. Ova ili ona inteligencija. Kao čovječe, taj čovjek isto ima neke svoje stavove, viđenja, sve. S njim, ako hoćeš već da ga uključuješ, on će želeti nešto ti da. Pa bih volio je to malo o tome, jer dolazimo da se, pričali smo to sada o deci, ali dođu ljudi da su izmešani, da ne zna da li si oženio oca, majku, brata njenog ili ona tvog. Jeste. Da, ima toga. Uglavnom postoji taj uticaj uvek te šire porodice, da kažem, na kasnije ljude u braku ili uopšte se uvek roditelji negde u neku ruku komentarima ili gestovima mešaju i utiču na svoju decu. To je činjenica. Ali je opet važno da to probamo kao roditelji, ja sad gledam iz te perspektive, da kontrolišemo koliko možemo, da ne utičemo previše na njih. Ja sam se stvarno trudila da u tom smislu razumem koliko je moguće svoju decu i da ih pustim da razmišljaju nekako. Recimo, ćerku sam pustila, ne žela da upiše jednu školu, ja sam mislila da je bolje drugu i rekli smo, ti želiš ovu, želim, u redu, zašto želiš zbog toga i toga. Negde sam pustila da donese tu odluku i mislim da to jeste njena odluka. Zato što da je bilo drugačije, da ona sad mene kao slušala, mora da me sluša, a ne mora, verovatno bi se u nekom momentu pokajala pa bi onda rekla, eto ti si mi rekla. Tako da ne možemo da preuzimamo ni odgovornost za takve odluke. Možemo samo da ih usmerimo, stvarno da negde probamo da prepoznamo upravo ono što smo malo prepričali, kakav dar imaju i da vidimo gde će najbolje da se osjećaju, u kom okruženju, da li su to deca iz ove škole ili one. Važno je i to, važno je i blizina škole. To su sve neki faktori koji mogu da utiču. Važno je društvo. Mnoga deca, recimo, kada upisuju srednju školu, vrlo vode računa o tome ko od drugara upisuje tu školu. Tako da i to je negde sasvim korektan put. Ako će dete bolje da se osjeća među takvom decom i toj sredini, to je sasvim u redu. Važno je da bude srećno. Kao da će izborom gimnazije bilo koje da promeni mnogo u životu. Ako je dete dobar đak, ona će u bilo kojoj gimnaziji da bude dobar đak i da ima dobre ocene. Samim tim će najverovatnije upisati bilo koji fakultet koji želi. Tako da nije kad neko dođe, pa da često pričamo kad dođu roditelji dece, pa kao ona hoće da upiše baš treću gimnaziju. Ja kažem, pa dobro, to je lepo, ali moraš da uzmeš u obzir to šta ako ne upišeš treću gimnaziju, kao što je to toliko bitno. Ako ne upišeš treću, upisat ćeš, 14. upisat ćeš 10. i u čemu je tolika razlika? U suštini su dobre deca u svim ovim školama i upisat ćeš fakultet koji želiš. Pa da, nije uopšte presudno u životu. Taj moment nije toliko baš važan koliko negde mu pridamo značaj u tom momentu. Posebno čini mi se roditelji i više od deca pridaju značaj takvim stvarima. To sam u razgovoru, najcitiraniji matematičar naš na svetu, po tim, kako se zove, te liste i to, i čovjek kaže, ja sam zavoleo i naučio matematiku u školi koja nema mokri čvor. Da. I kaže, nisu najbolji matematičari iz matematičke gimnazije. Oni dođu sa svim tim znanjima i sa veštinama da još bolje uče. Ali on je negde naučio, negde da je... Pa da. Imam sad svoja 4 standardna pitanja koja svima postavljam, pa ću i vama, a prvo se tiče slobode i samog termina i ko je po vama slobodan čovjek? Slobodan čovjek. Slobodan čovjek je po meni čovjek koji nema velike očekivanja, to sam već pomenula, po meni su očekivanja i uverenja najvažnija stvar koju negde gajimo, imamo u sebi, bukvalno i gajimo. Znači, neko ko nema velike očekivanja od sebe, od drugog, od života je po meni zaista slobodan čovjek. Slobodan čovjek je također i čovjek koji ume da se kontroliše, da kontroliše svoje emocije koliko god je moguće. Mislim da neko ko ne ume da kontroliše svoje emocije, da teško da može da bude slobodan čovjek stvarno. Zbog toga što je onda rastrzan često i mi negde svi učimo koliko možemo da neke stvari pustimo. Da bismo bili srećni i slobodni, moramo da pustimo neke stvari. Inače smo rastrzani, anksiozni, nesrećni večito. Tako da je
to između ostalog izbor je zaista i na nama. Svi imamo stvari sa kojima se borimo, stvari u kojima napredujemo, trudimo se, učimo, da budemo bolji prosto, da nam bude bolje. Tako da svi težimo nekoj toj ličnoj slobodi. To je za mene neka najviša sloboda, ta neka lična sloboda. Drugo moje pitanje se tiče termina prava i pravde. Pa pravo jeste skup nekih normi koji utiče i uslovljava neko ponašanje ljudi u društvu i to je ono institucionalizovano, jel? I tako je kako je. A s druge strane, pravda je nešto što je onako vrlo individualno, moralno, skup nekih moralnih, jedinstvenih moralnih vrednosti koje osoba gaji, koje usmeravaju u nekom smeru da se ponaša kako treba. Mislim da svi negde imamo neki taj, živimo u nekom ličnom panoptikumu, u onom kružnom zatvoru, gde neki sopstveni moral u stvari kontroliše naše pokrete, emocije, dela i to je sasvim dovoljno za čoveka koji je moralan da tako funkcioniše i da stalno ima tu kontrolu nad sobom, da bude ispravan, a to je sasvim dovoljno da bi ostvario neka svoja prava i da bi bio u stvari srećan na kraju krajeva. I mislim da su i Platon i Aristotel rekli da negde pravo treba da služi, da teži tome da služi pravdi. Tako da je jako važno, ta borba za pravdu je opet s druge strane jako važna i tu su pobede nešto što može opet da doprinese da čitava zajednica i ljudi žive bolje. Tako da treba negde slediti sopstvene instinkte i ići ka tome da se borimo za neku pravdu, zato što to jedino može da dovede do toga da ostvarimo na kraju krajeva neke lične, ali i opšte ciljeve, da svima nama bude bolje. Treće moje pitanje se tiče termina herojstva i junaštva. Šta za vas to znači i ko su po vama heroji ili junaci današnjice? Pa herojstvo je onako jedan visoko moralan način života u svakom smislu, gde se heroji bore na svom putu sa različitim ljudima, preprekama i uspevaju i često dovode, pritom negde na kocku stavljaju u stvari neke sopstvene interese, sopstveni život radi nekog višeg dobra. Tako da su heroji ljudi koji su, ne znam, poput Gandija ili Martina Luthera Kinga, koji su se borili stvarno za neke velike i važne stvari, a nekim nenasilnim putem, što je takođe za herojstvo. Više vezujem to za herojstvo. Za junaštvo neko više vezujem pa i neku možda fizičku snagu i uopšte neku stvarno snažne osobe koje se bore opet za časti svoje, ne znam, domovine ili porodice ili ličnu. Tako da su junaci, meni su junaci mnogi ljudi danas, jel? Junaci su mi ova deca studenti, junaci su neke žene, samohrane majke koje gaje 2 dece i rade 2 posla. Junaci su neki očevi koji rade u inostranstvu da bi deca, ne znam, studirala. Junaci su mnogi ljudi koji se bore danas da prežive i da u stvari budu onako, da mogu da žive samo normalno, jer mnogi se upravo samo za to bore. Tako da su svi oni za mene junaci. Fino. Poslednje moje pitanje se tiče termina sreće ili radosti, ko koji termin više voli. Šta za vas to znači? Za mene je sreća neki termin koji se odnosi na dublji termin, odnosi se na neki opšti kvalitet života i zadovoljstvo sopstvenim životom i mogućnost da se ostvarite i da dostignete neki svoj maksimum u svakom smislu, i moralnom, duhovnom i bilo kom drugom. Tako da je postoji taj termin eudaimonija, to je neko zadovoljstvo, opšte zadovoljstvo životom i to je nešto čemu svi, ja mislim, težimo koliko možemo. Ali opet bih to vezala i uvek vezujem za nešto što očekujemo, čemu se nadamo, šta verujemo i to zadovoljstvo malim i tu poslušnost i krotkost i skromnost. Mislim da je to stvarno velika sreća koja ima ove neke osobine i mislim da je to stvarno najveća sreća. A s druge strane, radost mi je više nešto što je trenutno, prolazno, lepo, kao neka iskra koja onako vam obogati taj dan. Mislim da mnoge stvari mogu, ako ste srećni, u stvari mnoge stvari mogu da vas poraduju.
Znači onda vas raduje sve i ne znam ova kafa i to što ja sad pričam lepo sa vama i pijem vodu i gledam napolju ovaj dan koji je sasvim lep, ne pada kiša, decembar je, ne pada ni sneg, nebitno je. Mogu da uživam u bilo kom trenutku u životu, posebno ako sam srećna, onda stvarno mogu da se radujem koje čemu. I treba što više da se radujemo, to je činjenica, a s druge strane treba težiti sreći stvarno kao nekom stanju opšteg životnog zadovoljstva. Fino. Ljiljana, hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, nadam se da će ovo poslužiti nekom novom, da kažem, mladom biću da odabere svoj novi životni stil, novu životnu prirodu. Ima ta ona u predstavi Voz, kad oni razgovaraju i sad kaže pa počinio sam ispočetka milion puta, pa kaže nije dobro, nisi krenuo iznova. Tako je. Jer ispočetka ćeš opet završiti gdje si sad završio. Tako da eto, ja želim i vama da iznova imate tu radost koju nosite. Hvala puno na razgovoru.